1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, šestnáct, sedmnáct, osmnáct, devětnáct, dvacet, dvacet jedna. Opet kasni taj jebeni autobus i... Cirkaš li, a? Opet kasni. A samo se zaleti i skotrlja se nizbrdo. Jebeš nizbrdicu kad ne možeš da ga upali. A prošli put Kares je zagrevao akumulator električnim rešom da bi ga upalio. Jednom će da odleti u vazduh, tako će da završi. Tako sam podrignuo, znaš. A ono što sam ispljunao bilo bre nekako žuto, ko slina i jebote usruo sam se stvarno, mislio sam da je jetra, znaš. Mislio sam da ću ja dok idem do busa da pljujem, da pljujem, da pljujem i jebote kad stignem do busa da više neću da imam jetru. Nije jetra bre, ne sedi, šta ti je, to je žuč od rakije bre. A i uče nisam pio rakiju. Tako nisi? Tako lepo nisam pio rakiju. Sigurno si zaboravio. To što kažeš, moguće, ali uče ništa nije bilo. Što bi moglo da bude ništa? Tetka Ružice! Tetka Ružice! Ime Boga, što me plašite, evo sve mi je poispatalo. Pa kad samo vrtite glavom levo, desno, pa ništa ne gledate. Pazim na autobus. Na autobus i da slučajno baš sad ne najde mali Jože, to s onim mokim traktorom. Duše, taj Jože, to ti je mnogo čaknut. Da je mali je skroz, da je skroz čaknut.